Srbija je sigurno bila dominantna, stvarno smo igrali ovaj turnir besprekorno. Naravno, ne možete svaku utakmicu i bukvalno svaki set igrati besprekorno. To se je dogodilo i protiv Ukrajine, gde smo faktički rizikovali da oni odu na 2-0. Ali srećom našim kvalitetom individualnim smo preokrenuli taj drugi set i izjednačili 1-1, a posle toga i dobili utakmicu sa Ukrajinom, veoma bitnu utakmicu 3-2. Četvrtfinale, tako da posle je sve onako išlo, ne mogu da kažem glatko, posle se čekala Francuska koja je igrala pred domaćom publikom, ali sve u svemu jako, jako sam ponosan i zadovoljan kako smo mi odigrali ceo turnir. Koliko znači titula NBA? Pa sigurno da mi godi, ali nikad je ne bi menio za ovo zlato što nosim ovde, jer mi smo faktički, od kad sam počeo da igram ovaj sport, to sanjamo, da donesemo Srbiji nešto najsjajnije. Tako da, mislim da je svaki igrač presrećan zbog to, iz samo jednog razloga, jer smo Srbiji doneli sreću i doneli zlatnu medalju. Da li ovo može da se uporedi sa 2011. godinom, ujedinjene titule i u muškoj i ženskoj odbojci? Pa sigurno na slična godina, da, ujedinjene titule, Ja sam bio i na tom prvenstvu, ali bio sam dosta mlađim, sa 17-18 godine i totalno neko drugačije iskustvo. Sada sam bio u terenu konstantno, a tamo sam bio na klupi, bio sam klinac. Tako da, ali ta neka euforija je ista, jer biti prvak Evrope, mislim, verujte mi, to je jako teško, jako teško. Ne znam, nisam bio, ne znam kakvi su utisci, sigurno su ljudi presrećni i ponosni i na mene i na Lisinca. Ali, eto, mislim, ja sam išao korak po korak, kao i svaki sportista, predredio sam se za taj sport, žrtvovao mnogo toga da bi bio ovde gde jesam, eto, to je neka poruka.